Poštovani prijatelji, dobrodošli u novo predavanje u okviru Tribinskog programa Kulturnog centra Novog Sada. U proteklih nekoliko nedelja svi smo imali prilike da vidimo rezultate popisa stanovništva u Republici Srbiji iz 2022. godine i to u onom segmentu koji se odnosi na izjašnjavanje građana u vezi sa njihovom nacionalnom pripadnošću. Imali smo prilike da vidimo da trenutno u Republici Srbiji živi 27.143 Jugoslovena. To je nekih 0,4% stanovništva. Prethodne godine imali smo priliku da se upoznamo sa rezultatima popisa stanovništva u Republici Hrvatskoj iz 2021. godine i tada smo videli da u Hrvatskoj živi ukupno 942 građanina koji su se u nacionalnom pogledu izjasnili da pripadaju jugoslovenskom identitetu. I to je otprilike 0,02% od ukupnog broja stanovnika. Dakle, to je na nivou statističke greške. Ukoliko uzmemo u obzir da je na prostoru Srbije u nekim prethodnim decenijama, pogotovo u vreme postojanja Druge Jugoslavije, živelo i nekoliko stotina hiljada građana koji su se izjašnjavali kao Jugosloveni na popisima stanovništva, vidjet ćemo da je njihov broj u znatnom opadanju, pa i u samoj Srbiji, kao i na prostoru cele Jugoslavije. Međutim, ti rezultati nam otkrivaju i još nekoliko činjenica. Upravo Druga Jugoslavija, naročito u akutnoj fazi njenog propadanja u pretposlednjoj deceniji 20. veka, omogućila je stvaranje nezavisne, dakle samostalne, suverene, savremene Hrvatske države. Dakle, Jugoslavija je, i to smo u proteklih nekoliko predavanja pokušali ovde da predstavimo, Jugoslavija je svakako bila predložak ili korak u formiranju samostalne Hrvatske države. Međutim, jugoslovenski identitet, ideja o Jugoslaviji ili ideja jugoslovenstva u današnjoj savremenoj Hrvatskoj ima izrazito negativan karakter, pa čak i pežorativna svojstva u svakodnevnoj komunikaciji. U Srbiji je sasvim obratna situacija. Recimo, u Hrvatskoj te negativne konotacije u vezi sa idejom jugoslovenstva i sa jugoslovenskim identitetom predstavljaju produkt rada, delatnosti tamošnjih intelektualnih, akademskih, političkih elita, uopšte nacionalnih elita ili akademske javnosti u samoj državi. Situacija je sasvim obratna kod nas, odnosno u Srbiji. Upravo kod dela, i to dobrog dela, akademske javnosti, intelektualne javnosti, kod dela tih nacionalnih elita, jugoslovenski identitet, jugoslovenska ideja i sama Jugoslavija predstavljaju njihov kohezivni faktor i svakako te elite i taj deo javnosti o njoj imaju izrazito pozitivno mišljenje. Pa čak i svoj rad, svoju delatnost u različitim profesijama na ideološkom planu zasnivaju upravo na toj ideji. Naravno, taj fenomen svakako zahteva jednu podrobniju analizu, ali u ovom trenutku ne možemo da se ne zapitamo kako je to moguće. Kako je moguće da jedna ideja, kao što je bila jugoslovenska ideja, i istorijat jedne države, kakva je bila jugoslovenska, pogotovo u akutnoj fazi njenog propadanja, a koji su omogućili stvaranje samostalne Hrvatske države, kako je moguće da u Hrvatskoj postoji toliki otklon prema toj ideji i prema tom identitetu, dok je u Srbiji sasvim jedna suprotna situacija. A da je zaista akutna faza propadanja, nestanka Jugoslavije u 80. godinama, dakle u 9. deceniji 20. veka, omogućila institucionalni izlazak Hrvatske, i to sa većim delom srpskih etničkih teritorija iz te zemlje, onako kako su to Tito i Kardelj na osnovu Ustava iz 1974. godine i zamislili, da je to zaista omogućilo stvaranje, konačno stvaranje samostalne Hrvatske države nakon 1000 godina, to je zaista i činjenica. Jer, kao što smo u prethodnim razgovorima i naglasili, Ustav Socijalističke federativne republike Jugoslavije iz 1974. godine zaista je stvorio institucionalne osnove za raspad te države. Jugoslavija je transformisana u svojevrsnu globalnu konfederaciju, suverenost naroda je obezbeđena samo za nivo republika, odnosno sada već nacionalnih država, u formalno-pravnom pogledu još uvek samo federalnih jedinica u okviru Jugoslavije. Dakle, bilo kakvo pravo pojedine nacionalne, bilo koje nacionalne zajednice u okviru federalnih jedinica bilo je moguće ostvariti samo putem institucija tih federalnih jedinica koje su u svojoj suštini, osim samo po imenu, bile nacionalne države. To nam govori i istorijat socijalističke Jugoslavije u tih 10 godina posle Titove smrti. Upravo 1989. i 1990. godine Hrvatska, koja je do tog trenutka bila država hrvatskog i srpskog naroda, dakle srpski narod je imao konstitutivnost u toj državi, prepoznat je kao ustavotvoran ili državotvoran narod, Hrvatska je promenila svoj ustav, srpski narod je bio sveden na status nacionalne manjine, a onda je Hrvatska, koristeći institute iz Ustava Socijalističke federativne republike Jugoslavije, prema kojoj je jedino republika mogla ostvarivati suverena prava svog naroda, ona je taj institut zloupotrebila, iskoristila i onda proglasila nelegalnu secesiju. Srpskom narodu je oduzela pravo konstitutivnosti, oduzela mu je pravo da svoja suverena prava ostvaruje putem republike i na taj način dezavuisala njegov jedini interes u tom trenutku, a taj interes je bio da ostane u zajedničkoj jugoslovenskoj državi. Upravo te 80. godine, ta 9. decenija 20. veka, predstavljala je period novih komplikacija u odnosima između srpskog i hrvatskog naroda u Jugoslaviji. Dakle, srpsko-hrvatski odnosi ponovo se komplikuju, srpsko-hrvatski odnosi zapadaju u ogromnu krizu, naročito kada je reč između rukovodstava, partijskih i državnih rukovodstava Srbije s jedne strane i naravno partijskog i državnog rukovodstva Hrvatske sa druge strane. Jugoslavija je tada već u permanentnoj, nerešivoj i ekonomskoj, i socijalnoj, i pogotovo nacionalnoj krizi, odnosno međunacionalni odnosi u Jugoslaviji se nalaze zaista u teškoj krizi. Svi ti problemi, svi ti odnosi, oni su bili kompleksni, bili su i u krizi i u prethodnim decenijama, ali znamo veoma dobro. Autoritet Titovog režima, njegov lični autoritet, je u pojedinim stanjima u kojima se Jugoslavija nalazila u proteklih 40 godina, uspevao je te krize da amortizuje, da ograniči njihovo dejstvo, odnosno ograniči njihov intenzitet ili da ih uguši. Međutim, posle 1980. godine Titovog autoriteta više nije bilo, ali je istovremeno opadao i autoritet Saveza komunista, koji je u prethodnih nekoliko decenija razgrađivan. Njegova struktura je razgrađivana i isto tako kako je slabljena federacija, kako su stvarane praktički samostalne nacionalne i međusobno suprotstavljene države, tako je razgrađivan i Savez komunista, a od jedinstvene organizacije stvoreno je zapravo 8 samostalnih partijskih organizacija, takođe međusobno uglavnom suprotstavljene. Najteže stanje, kao što znamo, bilo je u Srbiji. Sama država Srbija kao federalna jedinica nije funkcionisala. Svakako nije funkcionisala na polovini svoje teritorije, u socijalističkim autonomnim republikama, Vojvodini i na Kosovu. U Vojvodini i na Kosovu deluju samostalne partijske organizacije. Ideja autonomaštva godinama je jačala na teritoriji socijalističke autonomne pokrajine Vojvodine. U svemu, osim prema nazivu, Vojvodina je takođe bila subjekt konfederacije ili u formalno-pravnom pogledu federalna jedinica, a u socijalističkoj autonomnoj pokrajini Kosovo situacija je bila još teža, iz prostog razloga što su osnovne mehanizme u organizaciji vlasti u svojim rukama držali otvoreni nacionalisti i redentisti albanske nacionalnosti, koji su za cilj imali takođe stvaranje nekakve samostalne države Kosovo ili ideju Velike Albanije. Titov režim, Titov model ustavno-pravnog ustrojstva Jugoslavije je i omogućio rast tih nacionalističkih političkih snaga i u republikama i u pokrajinama, a naročito u socijalističkoj autonomnoj pokrajini Kosovo. Oni su tada na vlasti. Država Srbija je razvlašćena u svojim pokrajinama, ne može da usvoji niti da implementira bilo koju odluku na svojoj teritoriji, ukoliko su tome suprotstavljene partijska i državna, odnosno pokrajinska rukovodstva u Novom Sadu ili u Prištini. Nijedna odluka nije mogla biti niti usvojena, niti implementirana, a sa druge strane, centralni organi, partijski i državni organi u Srbiji nisu imali apsolutno nikakav uticaj na funkcionisanje organizacije vlasti, niti na svakodnevni život građana u tim socijalističkim autonomnim pokrajinama. Sa druge strane, stanje međunacionalnih odnosa na Kosmetu bilo je alarmantno. Bilo je alarmantno već decenijama. Znamo da 1961. godine 23,6% stanovništva pripadalo je srpskom nacionalnom identitetu. I taj procenat srpskog stanovništva u ukupnom udelu stanovništva na Kosmetu bio je otprilike isti, nije se menjao od 1945. godine pa sve negde do Brionskog plenuma iz 1966. godine. Mi već 1971. godine vidimo drastičan pad srpskog stanovništva u ukupnom udelu populacije na Kosmetu. Mi tada već govorimo o 18% srpskog stanovništva na Kosovu i Metohiji. A 10 godina kasnije na popisu stanovništva iz 1981. godine situacija je frapantna, podaci su frapantni. Srba na Kosmetu tada ima svega nešto više od 9%. Dakle, taj broj u 10 godina se prepolovio. I nije se prepolovio slučajno. Vlast u svojim rukama drže Albanci, Savez komunista Kosova, zasebna partijska organizacija. Gotovo odreda svi ti partijski rukovodioci, kompletna ta partijska i pokrajinska nomenklatura, bili su otvoreni nacionalisti i separatisti. Negovali su ta osjećanja i širili ih u svojoj populaciji. Njihova vizija je bila Republika Kosovo, pod znacima navoda. Prvo kao federalna jedinica Jugoslavije, izdvojena dakle iz sastava Srbije, a onda i sad kao samostalna država ujedinjena sa Albanijom u nekakvu veliku Albaniju. Nacionalističku, hegemonističku veliku Albaniju. Da bi u tim ciljevima uspeli, to partijsko rukovodstvo, te političke elite, ostrvili su se na srpski narod na Kosovu i Metohiji. Srpski narod živeo je u neprestanom strahu. Vrlo realno. Srpski narod se nalazio pred neprestanim pogromom i progonom albanskih separatista i političko-pravnih institucija Socijalističke autonomne pokrajine Kosova. Nasilje nad Srbima postala je svakodnevica. Albanske separatističke snage u partijskom i pokrajinskom rukovodstvu na taj način želele su da kod Srba održavaju taj intenzitet straha koji bi ih naterao da napuštaju svoja vekovna ognjišta. I oni su ih masovno, u desetinama i stotinama hiljada u proteklih nekoliko decenija, oni su Kosmeti napuštali, ostavljajući sve iza sebe. Ili prodajući svoju imovinu Albancima. Deo Albanaca je uporno naseljavan iz Albanije, kako bi, i to pod opravdanjem da oni beže od diktatorskog režima Fadilja Hodže. Tako stanje postalo je neizdrživo. Svakodnevni napadi na imovinu, na bezbednost građana Kosmeta, srpske nacionalnosti, izazvali su bunt, izazvali su otpor kod Srba, ali Srbi nisu imali načina, nisu imali ni jedan mehanizam koji bi im omogućio zaštitu od tog nasilja. Imali ste situaciju kada bi albanski separatisti, komšije ili stanovnici sela, recimo ukoliko imate jedno srpsko selo u Metohiji, koje je okruženo albanskim selima, iz tih drugih albanskih sela ili komšije iz tog konkretnog sela, odredili bi jednu porodicu i u određenom kratkom periodu oni bi sve svoje snage u cilju zastrašivanja usmerili prema toj porodici, napadajući imovinu te porodice, uništavajući poljoprivredna dobra, uništavajući stočni fond te porodice, uz verbalne i fizičke napade na članove te porodice. I ta porodica ili članovi te porodice u početku bi pokušali da zatraže pomoć od nadležnih, bezbednosnih i pravosudnih organa u Socijalističkoj autonomnoj pokrajini Kosovo. Sva vrata za njih su bila zatvorena. Jednostavno, na to se niko nije osvrtao. Počinioci tih nedela ne bi bili kažnjavani. A za takvo ponašanje kosmetski albanski separatisti imali su zaštitu partijsko-državnog vrha i iz Srbije i iz Jugoslavije 70. godina, dok je još Tito bio živ. Svaki pokušaj ili svaki glas u Beogradu u vezi sa stanjem na Kosovu i Metohiji bio bi proglašavan nacionalizmom ili nacionalističkim pogledima ili poklicima velikosrpskih hegemonista. Brinući o sopstvenom položaju u toj partijsko-državnoj strukturi, srpski komunisti ili srpski komunistički rukovodioci odlučili su da o tome ćute, da ne bi bili optuženi, kao recimo liberali iz 1972. godine ili kao, na primjer, Ranković i njegovi saradnici, da ruše postojeći ustavni poredak u zemlji ili da dovode u pitanje Titovu nespornu autokratsku vlast, diktatorsku vlast. Međutim, kada je Tito umro, tu situaciju, kada je jedan veliki kohezivni faktor nestao, tu situaciju nisu iskoristili Srbi, nisu pokušali da iskoriste Srbi, već su to umesto njih učinili Albanci. Albanci su i u proteklim decenijama, u nekoliko navrata, preduzimali otvorene pobune na Kosovu i Metohiji protiv postojećeg poretka. Najdrastičniji primer je bio iz novembra 1968. godine. Bilo je takvih pokušaja, doduše manjeg intenziteta, i 70. godine. Dakle, dok je još bio Tito živ. Poznate su one scene gde mase albanskih demonstranata, nasilnika, na primer, uzimaju Titove portrete pa ih vezuju za repove svojih kućnih ljubimaca. želeći na taj način da ponize i samog Tita, dok je on još bio živ. E sad ta erupcija nasilja nastaje posle njegove smrti. U martu 1981. godine na Kosovu i Metohiji traje pravi rat, građanski rat, ulične borbe. Kompletan albanski pokret je u usponu. Albanski narod je u pokretu sa jednim jedinim zahtevom da se Kosovo i Metohija izdvoje iz tako osakaćene i nemoćne Socijalističke Republike Srbije. 2 ili 3 meseca trajala su natezanja sa kosmetskim rukovodstvom u vezi sa njihovim odobrenjem da bezbednosne snage iz ostatka Srbije, iz ostalog dela Srbije, preduzmu određene mere kako bi te demonstracije i to nasilje bilo zaustavljeno. Jer vi bez odluke, bez odobrenja partijsko-pokrajinskog rukovodstva iz Prištine, Beograd nije imao pravo ni prema Ustavu SFRJ, ni prema Ustavu Socijalističke Republike Srbije, nije imao pravo da pokuša određenim merama da suzbije očigledno kršenje javnog reda i mira, da ukloni tu bezbednostnu pretnju i da umiri građane, odnosno da jednostavno zavede red. Tek na intervenciju saveznih organa vlasti ta pobuna je ugušena. I naravno sa pristankom, iznuđenim pristankom partijsko-pokrajinskog rukovodstva u Prištini. Potresna su bila svedočanstva policajaca, saveznih organa vlasti, policajaca iz svih delova Jugoslavije. Nakon boravka na Kosovu i Metohiji, gde je zavedeno i vanredno stanje, policijski čas, potresno je bilo svedočanstvo njihovo, neki su i po prvi put postali svesni šta se to događa na Kosovu i Metohiji. U kakvom stanju živi srpski narod ovo? Jer, kao što smo i kazali, Albanci su ono što rade i danas, radili su i tada. Zastrašivanjem, indukovanjem nasilja želeli su da zaplaše srpsko stanovništvo i da ih jednostavno nateraju na iseljavanje sa Kosmeta. U tome su i uspevali. Tada su u tome i uspevali. U srpskom rukovodstvu, a nakon sloma liberala iz 1972. godine, poluge vlasti, poluge političke moći, ponovo su se našle ili su jače prigrabljene u rukama oprobanih aparačika, starih birokrata, prvoboraca, revolucionara, okorelih titoista, poput Dragoslava Draže Markovića, inače, kao što smo to i ranije naglašavali, strica Mire Marković, supruge Slobodana Miloševića, u rukama Petra Stambolića, koji je bio ujak Ivana Stambolića, i naravno generala Nikole Ljubičića, čuvenog Titovog generala, i niza drugih, nešto mlađih njihovih saradnika i po partijskom stažu i kad je reč o životnoj dobi. Oni tako bezidejni, bez ikakvih kreativnih, u stvari bez bilo kakvih ideja, kamoli kreativnih, bez svesti o nacionalnim interesima, o kolektivnim pravima Srba, kako na Kosmetu, da ne govorimo o drugim delovima Jugoslavije, bez svesti o sopstvenoj odgovornosti prema državi i prema svojim građanima i prema srpskom narodu u krajnjoj liniji, oni ponovo dolaze, odnosno jačaju svoje uloge više nego ranije u partijskom i u državnom rukovodstvu, kako Jugoslavije, tako i Srbije. I oni se sada 1980. i 1981. godine suočavaju sa tom krizom. To je početak, taj period je početak i raslojavanja u srpskom rukovodstvu, odnosno u partijsko-državnom rukovodstvu Saveza komunista Srbije i Socijalističke republike Srbije. Jednostavno, ti stari kadrovi, već je odmakloj životnoj dobi, oni lagano ustupaju mesto mlađim ljudima, takođe partijskim rukovodiocima, uglednim partijskim funkcionerima koji su imali određeni staž u partiji. Nisu to ljudi koji su imali to boračko iskustvo, revolucionarno iskustvo iz Drugog svetskog rata. Po svojoj prirodi, odnosno po svojim uverenjima, oni su bili ili tehnokrate ili birokrate, neki od njih su bili partijski dogmati, ideološki su nalazili se na jednom širokom spektru levičarskih ubeđenja, od socijaldemokrata pa sve do okorelih komunista, krajnjih levičara, o nacionalnoj svesti mi tu ne možemo govoriti ni kod jedne, kad je reč, ne možemo govoriti ni o nacionalnoj svesti, mi ne možemo govoriti ni kada pričamo o bilo kojoj kategoriji srpskih komunističkih prvaka iz tog perioda. Jednostavno, odgovornost prema nacionalnom identitetu, prema nacionalnim pravima srpskog naroda oni nisu imali. Mislim, nisu ni vaspitavani, niti su obrazovani u sistemu koji bi im tu svest ojačao ili stvorilo pre toga. Međutim, ako ni zbog čeg drugog, onda zbog svojih položaja, zbog svojih sinekura, i sami srpski funkcioneri, odnosno rukovodioci u Savezu komunista Srbije i u Socijalističkoj republici Srbije, oni postaju svesni da kriza na Kosmetu neće se zaustaviti i da nerešavanje pitanja Kosova i Metohije i položaja Srba na Kosmetu može se okrenuti protiv njih samih, odnosno protiv njihovog položaja u tadašnjoj državnoj partijskoj strukturi. Jer gnev naroda, gnev srpskog naroda, otpor srpskog naroda, brigu srpskog naroda sa Kosmeta, više niko nije mogao sakriti. O tome su počeli da pišu mediji, odnosno tadašnji mediji, tadašnja štampa, i u Srbiji i u Jugoslaviji. O tome počinju da govore i elektronski mediji. U početku partijski vrh je zauzeo stav da bi eufemizmima trebalo prikriti ili donekle ublažiti svest o stvarnom stanju položaja srpskog naroda na Kosmetu i procesa koji su u tom trenutku se u južnoj srpskoj pokrajini događali. Partijski stav je bio da je reč o kontrarevoluciji. Dakle, izbegavale su se reči o te 1981. 1982. 3. Izbegavali su se reči kao što su separatizam, nacionalizam. Oni partijsko rukovodstvo na Kosmetu ne optužuju, ili partijske strukture, ne toliko rukovodstvo koliko partijske strukture Albanaca na Kosovu i Metohiji, oni ne optužuju za iredentizam, separatizam, nacionalizam, za izdaju na kraju krajeva. Oni ih optužuju za kontrarevolucionarno delovanje, plašeći se da ukoliko jednu nacionalnu zajednicu ili njihove elite političke optuže za tako teška i krivična dela ili za tako osetljivu političku svest, plašeći se da će to izazvati revolt kod drugih, kod rukovodstava i političkih elita u drugim republikama, prvenstveno na zapadu Jugoslavije. Kod onih republika i tamošnjih političkih elita gde je taj secesionistički sentiment bio prisutan već decenijama. Zato oni odlučuju u tom trenutku da linijom manjeg otpora, odnosno blažim merama, pokušaju na neki način da amortizuju nasilje nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. Drugih institucionalnih mehanizama koji bi im omogućili da aktivnije deluju na Kosovu i Metohiji, tih mehanizama nije bilo. Zato od početka 80. godina, pa sve do 1987. godine i dalje, srpsko partijsko rukovodstvo, odnosno rukovodstvo Saveza komunista Srbije i partijski rukovodioci, oni pokušavaju neprestano da temu reformi Ustava postave u žižu interesovanja političke javnosti u Jugoslaviji. Teška ekonomska kriza ih je, pa ne samo srpsko rukovodstvo, već zapravo sve federalne jedinice i njihova rukovodstva je opominjala da je tako nešto potrebno. Ustav SFRJ iz 1974. godine je bio jedan od pokretača strahovite ekonomske krize koja je udarila na Jugoslaviju već 70. godina, da ne govorimo o 80. godinama prethodnog veka. Međunarodni kreditori, međunarodne finansijske institucije, o čemu smo mi razgovarali u prethodnim predavanjima, oni opominju Jugoslaviju da je zaista potrebna reforma ustavnog sistema i političko-pravnog sistema, da je država paralizovana, zato što se u jednoj državi zahteva da politička rukovodstva 8 nacionalnih država samo mogu donositi odluke samo opštim političkim konsenzusom, gde je svaka od federalnih jedinica imala pravo veta na usvajanje bilo kakve odluke. Kako vi u toj državi možete uopšte bilo koju odluku da implementirate ili usvojite? Država je paralisana. Čak je to i po pitanju nasilja, čak i po pitanju narušavanja bezbednosne situacije u jednom delu zemlje. Država ne može da donese odluku zato što svi nisu saglasni sa tim. Tako nijedna država ne može da funkcioniše. I srpsko rukovodstvo, tadašnje, koji su oličavali Dušan Čkrebić, koji će u tom periodu biti predsednik predsedništva Socijalističke republike Srbije, svakako i Petar Stambolić i Nikola Ljubičić i Draža Marković kao iskusni stari partijski kadrovi, Tihomir Vlaškalić koji je bio na čelu Centralnog komiteta Srbije, a onda i novi kadrovi poput Ivana Stambolića, zatim njegovog vernog pratioca i prijatelja Slobodana Miloševića i njihovi saradnici Dragiša Pavlovića, Dragiše Buce Pavlovića, Zorana Sokolovića, Desimira Jeptića i drugih. Dakle, svi ti partijski kadrovi, oni uviđaju da je reforma Ustava neophodna. Međutim, oni ne mogu reformisati političko-pravni sistem, ne mogu da reformišu državu bez saglasnosti ostalih federalnih jedinica. Sama Srbija, sama država Srbija ne može da reformiše svoj ustavno-pravni politički sistem bez saglasnosti partijskih i pokrajinskih struktura u Prištini i u Novom Sadu. Zato te partijske strukture, svi ovi kadrovi koje smo sada spomenuli, oni se okreću narodu, okreću se građanima i traže od njih podršku. Uz nadu da će biti stvorena jedna kritična masa u zemlji koja će ubediti, čija će snaga pojave, će ubediti ostala rukovodstva u drugim federalnim jedinicama da jednostavno popuste i da omoguće Srbiji da reformiše svoj ustav, da reformiše svoj poredak kako bi zaštitila srpski narod na Kosovu i Metohiji. To je jedino moguće uz povratak nadležnosti države Srbije na jednom delu svoje teritorije, konkretno u južnoj pokrajini. Međutim, u Hrvatskoj, Sloveniji posebno, i u Bosni i Hercegovini, te inicijative iz Srbije dočekane su na nož. One su proglašene za izliv srpskog nacionalizma, za povampirenje velikosrpskih interesa. Svaki komentar, kritika nasilja na Kosovu i Metohiji prema srpskom stanovništvu. Znači, kada je bio slučaj, na primjer, Đorđe Martinovića iz 1985. godine, ili iseljavanje, pred kamerama svetskim se to iseljavanje događalo. Kamere domaćih, elektronskih i svetskih medija pratile su iseljavanje Srba sa Kosova. Ali svi komentari u vezi sa tim nasiljem nad Srbima na Kosmetu i svaka reakcija države Srbije na to nasilje u drugim republikama na zapadu Jugoslavije bila je komentarisana ili bila je okarakterisana kao akt srpskog nacionalizma. I zato fokus pažnje u prvoj polovini pretposlednje decenije 20. veka, fokus pažnje javnosti nije bio usmeren na problem Kosmeta, nego na pisanje beogradske štampe ili na delatnost opozicionih ili disidentskih intelektualnih krugova, prvenstveno intelektualnih krugova u Beogradu. Naprimjer, kad je reč o Udruženju književnika Srbije, kad je reč o književnom kružoku oko Dobrice Ćosića, kada je reč, naprimjer, o Srpskoj akademiji nauke i umetnosti. Svi njihovi apeli i zahtevi da se situacija na Kosovu i Metohiji mora promeniti, da mora doći do određenih promjena, su bili okarakterisani kao širenje srpskog nacionalizma koje će uznemiriti nacionalne zajednice ili stanovništvo u drugim republikama. Kad je reč o položaju srpskog naroda u Hrvatskoj, još od početka 50. godina, 6. decenije, dakle 20. veka, o tome nije bilo više ni govora. Od kad su pohapšeni oni srpski ministri, odnosno ministri srpske nacionalnosti u vladi Narodne Republike Hrvatske ili u institucijama države Hrvatske koji su izražavali svoj protest zbog ukidanja srpskih nacionalnih kulturnih institucija ili zbog ograničavanja njihovog rada, od tada glas Srba u Hrvatskoj se više nije čuo. U nekoliko tih narednih decenija, 2 ili 3 decenije, srpsko stanovništvo u Hrvatskoj se uglavnom integrisalo u hrvatski političko-pravni sistem. Najglasniji kritičari Beograda u vezi, na primjer, sa stanjem na Kosovu i Metohiji i u vezi sa zahtevom Srbije za reformom ustavnog sistema su bili upravo Srbi iz Hrvatske i Srbi iz Bosne i Hercegovine, na primjer Duško Dragosavac iz Hrvatske ili Nikola Stojanović iz Bosne i Hercegovine, koji nisu videli problem u albanskom separatizmu ili su se pravili da ga ne vide. Ali su svoju javnost i svoje političke saradnike i strukture ubeđivali da zapravo je jedini problem u Jugoslaviji srpski ili velikosrpski nacionalizam. To je stara mantra, to je stari narativ marksističke, leninističke škole, jugoslovenskih komunista, o tome da je Jugoslavija produkt velikosrpskog nacionalizma i da u Jugoslaviji kao jedini virus koji može inficirati druge narode postoji samo velikosrpski nacionalizam. Sve je to bilo opravdanje, odnosno ti narativi su održavani kako bi bilo opravdano prvo fizičko i političko nasilje nad Srbima na Kosovu i Metohiji, a sa druge strane kako bi bile opravdane separatističke težnje upravo tih republika. I Slovenije i Hrvatske. Bio mi je potreban određeni krivac u koga bi uperili prstom i rekli, evo, zbog njega želimo da napustimo Jugoslaviju. Zato se ni pitanje Kosova i Metohije, ni problem nasilja nad Srbima ne rešava u tom periodu na jedan efikasan način. Ono što je partijsko rukovodstvo, za koga smo i rekli da je bilo u procesu raslojavanja, da su sada mlađe snage dolazile na ključne pozicije u partijskoj i političkoj strukturi tadašnje Socijalističke republike Srbije, ono u čemu je uspevalo to rukovodstvo jeste u razgovorima sa pokrajinskim partijsko-pokrajinskim strukturama, na primjer u Socijalističkoj autonomnoj pokrajini Vojvodine. Svima je bilo jasno, kažem, da je taj ustavni sistem neodrživ. I trajali su razgovori sredinom 80. godina, u vreme administracije Ivana Stambolića, dok je on bio na čelu predsjedništva Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije, kasnije će doći i na mesto predsjednika predsjedništva Socijalističke republike Srbije. Postojala je jedna saglasnost između partijskih rukovodstava Vojvodine i Srbije o tome da je ustavni sistem potrebno promeniti, da je potrebno vratiti neke od ključnih nadležnosti države Srbije kako bi država mogla da funkcioniše. Ono što je bilo nepremostivo, ono što je bilo nemoguće, bilo je nemoguće ubediti ostala rukovodstva drugih federalnih jedinica, prvenstveno na zapadu Jugoslavije, odnosno u Sloveniji i Hrvatskoj, bilo ih je nemoguće ubediti da je takođe potrebna kompletna reforma ustavnog sistema u zemlji. I tu se nalazio kazus belli. odnosno razlog zašto je na kraju izbio i rat. Jer upravo za ta secesionistički orijentisana partijsko-politička rukovodstva u Sloveniji na prvom mestu i u Hrvatskoj, bilo kakva funkcionalna Srbija, jedinstvena Srbija, koja je dakle težila uspostavljanju istinske ravnopravnosti između naroda i republika u zemlji, za njih je to predstavljalo srpski nacionalizam ili neke velikosrpske nacionalističke težnje. Onog momenta kada je nakon decenije ćutnje, a obično se za Hrvatsku posle 1971. godine kaže da je ona bila u nekom periodu šutnje do 1989. godine, što nije tačno. Hrvatska je mogla da šuti zato što je 1974. godine ustavom SFRJ, a onda je ustavom Socijalističke republike Hrvatske, ciljevi Maspoka i hrvatskih nacionalista su bili realizovani. Ona je samo od tada čekala povoljan trenutak da izađe iz Jugoslavije. Ali onda kada je Srbija pokušala da obnovi svoju državnost, ne samo u pokrajinama, nego u Jugoslaviji, u tom konceptu ustavnog sistema o koji su osmislili Kardelj i Tito, kada je, dakle, srpsko rukovodstvo, kada je želelo da njegova država postane ravnopravna sa ostalim federalnim jedinicama, to je onda za Sloveniju i za Hrvatsku prvenstveno za Sloveniju pa i za Hrvatsku, to je predstavljalo razlog da oni krenu putem otvorene secesije. To su procenili da je to trenutak da se te dve zemlje, odnosno te dve u tom trenutku de facto, pa i de jure, nacionalne republike, da se jednostavno izdvoje. I to će postati tema, osnovna tema, ili bolje reći podtema, međurepubličkih i međunacionalnih sukoba u poslednjim godinama 9. decenije, dakle, u osvit konačnog i formalnog raspada Jugoslavije početkom 90. godina i početka građanskog rata. Nije nikakav srpski nacionalizam, niti velikosrpske težnje koje nisu nikada ni postojale. Nisu oni bili odgovorni za buđenje nacionalizma u Jugoslaviji. Nacionalizam je već postojao. On se nalazio u najvišim partijskim strukturama, pre svega Slovenije i Hrvatske, i u njihovim najeminentnijim predstavnicima u partijsko-državnim strukturama same Jugoslavije. Prvi nacionalista u Jugoslaviji je bio Edvard Kardelj, a onda i mnogi za njim. Srpski nacionalizam, bauk srpskog nacionalizma i narativ o srpskom nacionalizmu bio je zloupotrebljavan, kako bi, kažem, bilo opravdano rušenje države. A to rušenje države, bez obzira na ove opisane unutrašnje prilike, naravno nije bi bilo moguće izvesti da za to nije postojao i povoljan geopolitički trenutak. Više puta smo naglasili, Jugoslavija je i nastajala i nestajala onda kada je to bilo u interesu velikih sila. A upravo 80. godina videlo se da hladni rat ide prema svom završetku i da u tom ratu Sovjetski savez će biti poražena strana. Prema tome i za tampon zonom koju je predstavljala Jugoslavija na jugoistoku Evrope prestajala je potreba. Kako bismo onda drugačije objasnili stav međunarodnih finansijskih institucija, međunarodnih kreditora, da 80. godina odluče da više ne izlaze u susret zahtevima Jugoslavije u najvećoj meri, u vezi sa reprogramiranjem njenih dugova ili u vezi sa novim zahtevima za zaduživanjem, a bez tog zaduživanja Jugoslavija jednostavno bi u finansijskom, ekonomskom pogledu, onda i u političkom, nestala već posle Titove smrti. a do tada su te međunarodne institucije Jugoslavije uvek izlazile u susret. Naravno da su postojali objektivni razlozi zašto je ta pomoć, ne pomoć, nego ta saradnja, zašto je bila dovedena u pitanje. Zaista, ustavno-politički i pravni poredak u zemlji onemogućavao je bilo kako razumno poslovanje međunarodnih kreditora sa Jugoslavijom. A takođe, postojali su i objektivni razlozi zbog čega je Srbija tražila tu ravnopravnost sa ostatkom zemlje. Ne samo zato što je imala najviše stanovnika, ne samo zato što je bila najveća federalna jedinica, ne samo zato što je srpski narod u dva navrata svojom krvlju stvarao tu Jugoslaviju, već zato što je Srbija, između ostalog, bila i ekonomski osakaćena u toj zemlji. Objektivne činjenice govore da je ona nazadovala ili je stagnirala. I već smo i prošli put, čini mi se, govorili o tome da je neprestano su favorizovane i Slovenija i Hrvatska kao industrijski naprednije države u odnosu na Srbiju. Da su u ekonomskom pogledu one imale blagonaklon stav partijskih rukovodstava i Jugoslavije i od Tita pa i nadalje, u odnosu na interese, odnosno njihovi interesi, u odnosu na interese Srbije. Jer vidite, Srbija je najviše, pogledajte, sve ono što je proizvodila Srbija, a to su uglavnom sirovine, prehrambeni proizvodi, električna energija, to je u Jugoslaviji označavano kao socijalna kategorija. Svi su ti produkti ili sve te sirovine su imale taj karakter. To obeleže da je to u stvari socijalna kategorija. I cene tih proizvoda, cene tih usluga bile su uvek kontrolisane. I zaista su predstavljale socijalnu kategoriju. A industrijski proizvodi, cene industrijskih proizvoda iz Hrvatske i Slovenije, oni su se slobodno formirale u skladu sa tržišnim potrebama. Neko će reći, pa da, to je normalno. U svakoj državi imate jedan deo, odnosno jedan prostor koji je možda u industrijsko-ekonomskom pogledu napredniji od drugog, pa se onda zbog različitih socijalnih potreba, zbog različitih ekonomskih interesa, se i cene u određenoj državi, odnosno cene proizvoda, cene rada, cene usluga, da se one na taj način usklađuju. Jeste, ukoliko Jugoslaviju posmatramo kao celinu. Ali sama partijsko-politička rukovodstva, naročito u Hrvatskoj i Sloveniji, Jugoslavije nisu posmatrali kao celinu. Oni su sasvim ispravno želeli da zaštite ekonomske interese svojih republika. A kada je Srbija tražila da zaštite ekonomske interese sopstvene države, to je onda bio još jedan razlog zbog koji su slovenački i hrvatski nacionalizam odlučili da okrenu leđa Jugoslavije. I to je zanimljivo. Slovenački nacionalizam bio je prisutan i u Kraljevini Jugoslavije, ali on je tad imao odbrambeni karakter. Nije imao agresivan prizvuk, odnosno nije bio zasnovan na nekim principima koji bi taj nacionalizam usmerili prema agresivnom nastupu u odnosu na druge nacionalne zajednice u zemlji. Međutim, partijsko rukovodstvo Slovenije iz 80-ih godina upravo je agresiju i politički aktivizam je postavilo u fokus svog političkog delovanja. Jednostavno i slovenačke političke elite, jednako kao hrvatske, odlučili su, ili im je tako savetovano, da je došao kraj Jugoslavije i da je sada vreme da zasnuju, da otelotvore ono što realno u suštinskom pogledu nikad nisu ni imali, a to su samostalne države. Tako je počeo raspad Jugoslavije. Ja vam se zahvaljujem.